Смех терапия. Хумористичке шоу Бориса Пизетича. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Gojko! Gojko! Ti je bre ovaj čovjek? Gojko! Gojko! Šta je bilo? Kako šta se derem? Traži Gojko. Ko je tebe traži, je? Ma čovjek probao farmerke za Šanka, šta vam je bre ljudi, donosam neke farmerke da probaš, šta vam je? Znaš šta, rekao nam da će ni rezerviša onda sto u kafani za yes. Ručak. Ma šta će vam da vam rezerviša, sedite onako je sve prazno, slobodno sedite, raskomodite. Pa je lopet. Ajde, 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 znači onda dođe, evo izvolite, ajde. Hvala. Roki, sad sačekaj Đođole. Koji je ovo model? To ti je Levis 501. Levis 501. Jeste. Pa burazeru, ovaj model može samo dole. A ne mogu da ga nataknem uzanomi. Da nemaš možda u kesi model Levis 502. Idi burazeru, će da mi o zebu budine. Stigli ste, sve se sređeno i mislim da ćete biti super zadovoljni. Otvorili smo. Jao, Gojko! Tako ste divno sredili motel, božanstvo. Sredio sam ga, baš sam ga lepo. I imamo novo geslo. Od sada, svakog gosta svrakom ticom. Nije svrakom, nego svrata uzmemo i zabavimo jednom lepom novom šalom. U to ime, malo pitanje za vas, zašto plavuša ne upotrebljava, pričam pepetan. Zašto plavuša ne upotrebljava vodu pri pranju kocu? Plavuša? Ne znam kojko stvarno. Pa, zato što na šamponu piše za suvu kocu. Ajde, Roki! Evo dolazi Slavojka. Koji dolazi? Šta, upala vam smiješno nešto, je li? Nadošla Slavojka. A mali bre, priča ovaj. Jeste vi da vidite bre, ovdje Jablani i Đale razbijaju nove fazone. Provaljuju se, da. Lijepo, blago vam. Nego što ste vi ofitiljili tako nešto, a? Šta je bilo? Propala mi večer, sinoć. Pa što? Pa imala sam pozorišno večer, ja... Izmolila malo mog Jelenka da idem u pozorište. Vi znate koliko ja obožavljam pozorište? Kako ne? Znamo. Đole, koliko si mi puta preko vezu nabavljao karte? Za komedije. Pa ja, ma... I za drame. Ljubavna jedna predstava se sinoć davala. Ja. Eto je. A već za samom početku mi iznervirala blagajnica. Što? Pa... Ja insistiram da mi da karte blizu, najbliže što može, do pozornice. I rekao, gospođo, dajte mene najbliže što može do pozornice. Pa kaže, gospođo Slavojka, ovo su vi ove najbliže. Kako da vam dam bliže? Pa rekao, još bliže ako bi mogla. Pa kaže, gospođo Slavojka, ako bi vi dala još bliže da me smeštim, onda bi vaše ime morala da upišem i u program ove predstave među glumci. I onda, pošto ja nervozno onako moram da nešto grickam kad je predstava, jer ne smijem da pušim. Ti Đole znaš koliko ja volim da pušim. Znam. Ali ne mogu u pozorištu zabranjeno. Pa onda grickam neke kikirike, semenke. Zanimacije za zube. Zanimacije za noktice, leblebije i tako to. Pa jesi ponela nešto? Pa nisam, rekao. Da li ima neki muškarac možda da ti ide kavaljer da kupi malo na kiosku tamo nešto? Jelenko se pripodobio ništa, one, ako idem sama da kupi. Nije, čeka Jelenko, mogu da ode da vam kupi nešto za grijanje. Nije, sama sam išla po kokice, dijete moje. Pored čeka Jelenka. 100 metara bile ove kolone. Trafikice. Do trafike. Kolone su bile po 100 metara za kokice, za semenke i za animacije. Ja čekala, baš kad sam kovaljim stala u redu, ću da dođem na red, ne, bez... Bez animaciju za zubine, ne odlazi napred. Kad se ja vrnula u Nišu pozorište, prazan hol.
Ja. Ne mogu, Jelenko, pa predstava počela bez mene. Počela. Pa ti si joj kasnila. Pa nije ostala i sedim u onim holu, gledam ja onu blagajnicu, ona se tamo čminka, spava, telefonira, zajebavlja, ja drhtim, sva čekam. Zvoni, gotov prvi čin, izlazi Jelenko. Rekao, jao, Jelenko, bre. Pa ja sam promašila prvi čin. On kaže, meni što vujka, nemo sekiraš ništa. I ovaj pisac ove komada, i on je promašio prvi čin totalno, nije morao da pisa. Rekao, dobro, uđe mi na drugi čin. I tako ulegnemo mi na drugi čin. Jelenko mi prepričao šta se događalo u prvom činu. Počelo to, događa se već radnja, onako zapleti neki intrigantski, tako je to. Domaći pisac pisao to. Kad mu Jelenko malo, ne dopada mu se glavni glumac. Ti se tamo primećuje kako ovo, kako ne zna ono, kako mu ne izgleda. Rekao, čuti Jelenko, čuti. Ma šta kad ne čuti, deklamuje Kija u drugim razredu kod moje učiteljice Zore. Rekao, čuti bre, čuti, to je prvak drame, jebem li telebarnik tamo. Ljudi se okreću, kaže, šuškajte, čuti, ja slušam. Kad Jelenko i dalje, rekao, Jelenko bre, ću te upučim odavde bre. Što ne podrštavaš čoveka, to je čovjek bre koji izučio škole. Radi svoj posao, ove daske njemu život znače bre. A Jelenko ni 5 i 6 mene kaže, posla uvijek ako mu daske život znače, bolje da je bio stolar, bar mi nešto korisno uradi u životu. Kad on u trećem činu već, Jelenko ne može da drži glavnog glumca nikako. Vadi jedan fišek, kad unutra jaja poneo naša jaja. Kujem? Rekao, Jelenko, šta će tebe jaja? Kaže, ne mogu bez jaja nikako, moram, kaže, malo da deplasiram ova jaja u glavne glumce. I krine, onako iz prvog reda gađa ono glumce, daredo, već kraj predstave, skoro pa to nevjerovatno. U to se završila predstava, ovi glumci zađu se poklone, moj Jelenko i dalje gađa ove glumce. On iziđe se pokloni, on ga gađa. Jelenko ponovo pljeska, opet iziđe glumac, on ga opet gađa. Rekao, Jelenko bre, pa šta pljeska čoveku ako ga već gađaš ta jaja? Pa kaže, Slavujka, ostala mi još 2 jaja, pa da ga prozovem da izađe, da mi ne propadnu jaja. Strašno! Za koga sam se ja ugala? Pa, Slavujka, se završi ta predstava? Jel odoste kući, bre, živi i zdravi? Krinu smo, moje zvoli, na garderobe. Ja sam se sada obukla, još stigla tamo, dotide malo do WC-a da piškim. Kad se vraćam nazad, moj Jelenko, noći u kar, tamo su nu garderoberku, jedna dupata baš garderoberka tamo. To ljudi moji, rekao, Jelenko, ajmo Jelenko, ajde Jelenko, ti ide nam u autobus. Neću da kaže da imamo naša kola, rekao, ajde ti ide nam u autobus, ajde Jelenko. I on vidi nešto, plaća njoj tamo nešto, štipnuje ovo. Pa drobo, i treba da plati, pa šta? Pa 60 dinara je dao, sve po 5 dinara. Rekao, Jelenko, pa ti misliš da ja nisam vidjela da si garderobjerik jednoj običnoj dao 60 dinara, bre, to, skuplje nego naše karte. Kaže, Slavujka, nema si luda, bre. Pa znaš da sam došao u jakni od Skaja. A pogledaj me šta sam dobio. Dala mi lijepo, kaže, ovaj kožan mantil. Rekao, bruka i sramota. Baki, jesi dobio ono moje pismo? Ono pismo ono u kome mi tražiš 1000 marona na zajam. E, to, da. Nisam sićao. Nisam. Evo ga. Taksi, taksi. Majstore, je li ovo linijski taksi? Jeste. I jel, ja neću se vozim, samo da znate, nego jel naplaćujete nešto za prevod cveća? Ma jok bre, kako cveće? Znati cveće besplatno? Ma besplatno. Ružo, popusti, Rado, dobre. Jasmina, upadajte, tu su mi svastika i 2 sestričine. Odlično. Ajde. Upadaj. Duše kareke, a ja riči mekeke, sedim u avliju, gledam u tepsiju, ja onano moja, izgore ti proja, sedim u avliju, gledam u tepsiju, ja onano moja, izgore ti proja. Pjeskavica od 30 komada, vrednija je od čistega zlata. Od glade mi je mnogo muka, nasecka mi sitno luka. Aj požurit će da pukane broka. Pjeskavica od 30 komada, vrednija je od čistega zlata. Od glade mi je mnogo muka, nasecka mi sitno luka.
aj požurit će da pokenem roka. Petuše, kelepe, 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 epe, epe, ču. Edukatići, zedeke, keke, zedeke, keke, zedeke, ču. Jau, kad moj deda popreko pogleda, kida mu ne prija, kubana rakija. Jau, kad moj deda popreko pogleda, kida mu ne prija, kubana rakija. Pljeskavica od 30 komata, vrednija je od čistega zlata. Kad glade mi je malo da muka, na seckaj mi sitano luka, aj požurit će da pukane broka. Pljeskavica od 30 komata, vrednija je od čistega zlata. Kad glade mi je malo da muka, na seckaj mi sitano luka, aj požurit će da pukane broka. Kreke tuše, kreke keke, kreke keke, kreke ču. A ja vići meke keke, meke keke, keke keču. Sedim u avliju, gledam u tepsiju. I ja onaro moja, izgore ti proja. Sedim u avliju, gledam u tepsiju. I ja onaro moja, izgore ti proja. Pljeskavica od 30 komata, vrednija je od čistega zlata. Kod glade mi je malo gomuka, na secka mi sitano luka, aj požurit će da pokane baroka. Pljeskavica od 30 komata, vrednija je od čistega zlata. Kod glade mi je malo gomuka, na secka mi sitano luka, aj požurit će da pokane baroka. Nikako ne stižem da te pitam, ona tvoja mala sestrica. Koja moja mala sestrica kad ih imam nekoliko malih? Ona, baš posljednji put kad si je donosila, bila je bebica. Jel porasla? Vulkica! Jel hoda? Vulkica ko šećer, hoda već 5 mjeseci. Već 5 mjeseci ko hoda? Kako se ne umori toliko da hoda? Ja odem do trafike, doću da se crkrem, be. Ovi mladi danas, aj, pozdrav. Gojko! Kaže? Ovo nisam očekivao od tvojeg motela. Šta rade, Roki? Pogledaj, ova čaša je prljava, vidi na što liče. Roki, iz ove čaše je pilo već 6 gostiju i niko se nije žalio. Hajde, nemoj da izvoljavaš, da ću to i što da donesem. Jao, Slavujka, kako je to divan bedž. A, ovo je moj. Lijep je, pa to je moj fan klub. Obožavaoci moji, ovi što me obožavaju, što mi pišu pisma. Oni su naštampali fosteri, nalepnice i bedžovi, pa sam ja dobila na poklon. Dobar dan. Pitkana, kako vi? Vidim, jao, izvanredno, Slavujka. Na rasklapanju je. Savršeno. Možda se skine. Jel da? Gdje ste pošli? Pa pošla vas da nađem. Pa sam pretpostavila da ovdje malo udižete svež vazduh. Jeste, ovaj medicinski radnik. Sića mene stalno izvodi malo u šetnji, malo kaže mora, Slavujka, mnogo pušite, to mi je rekao. Mnogo pušite pa mora malo da plaknete pluća. A ja imam jednu molbu za vas. Jel te? Da mi pozajmite vašu oklagiju. Danas mi je neophodno. Oklagiju? Jes. Pa di baš oklagiju da mi tražite? Pa što? Pa do duše ne mislim, znate, ali ne mogu da bi pozajmim, jer bo moj Jelenko se još nije vrnuo kuć. A treba mi kad on dođe, znate. Razumijem, što moram od nekog drugog da pozajmim, šta da radim, ajde. Pa ništa, izvinjamo se, jebi ga, pa kad mora tretman. Šta? Evo, medicina je toliko uznapredovana. Jeste, ja sam čula nešto. Ali ti međuljudski odnosi nisu, kako to tako zaostaje, vi još koristite... Koristim. Oklagija se koristi u međuljudskim odnosima, kako to? Pa čovjek je ostao isti ki u srednjem vijeku, moj sić, ništa, tehnologija otišla,
A čovjek ostao, neki rešava svoji slučajevi sa nož, neki sa pištolj, neki s tukagliju, mislim, ovi miroljubini. A kako to znate? Pa kako znam, čitala sam literaturu, moj sićo. E, moj prijatelju, pa vi znate onaj slučaj iz španskog grada Toleda? To je neki tamo 15. 16. vijek. Kaže prijatelj prijatelju, ma komšija komšiji, kaže. Na ovom primjeru ću da vidjeti kako su to bili prisni u Adnasi, kako su ljudi bili uviđavni u srednjem vijeku, kaže mu komšija. Ajte, lebavi, malo se prošijetamo, malo da udanemo čist vazduh, malo da otidemo do trga, tamo baš danas popodne spaljuju vešticu, naravno komšija pod uslovem, da vam ne smeta dim, jer boste vi nepušač. Tu su bili ljudi, uviđavni, pazim jedna drugu. Ispaša jebote, zar ti nisi bila pre nekoliko meseci u drugom stanju? Jesam, jesam. Pa? I srećno sam rodila trojke. Rodila si trojke? Trojke, da. O, pa čestita, mislim, sine, pa, veliku si stvar obavila. A kako si im nadenula imena, mislim, ovo, kako ih sad zovu? Raja, Gaja i Vlaja. Raja, Gaja i Vlaja? Da, da. Budite kako originalno za čere imena. Pa, neverovatno. Raja, Gaja i Vlaja. Sine, mislim, kao da ih je Disney za jebancije crto, pa to je strašno. Ali si, mislim, pa su stvar uradila, trojke, to nije baš čest slučaj. Pa jesam, doktor Sića mi je rekao, jedan put od 1000 puta se desi tako nešto. Jedan put od 1000 puta? Velika sreća, da. Pa nemoj da mi kažeš, Ispaša, da si morala, sine, da se krešeš 1000 puta za taj slučaj, jebote. Pa kad si išla na pijac, kad si kuvala, peglala, pušila, odvojila, kad... Vidi, Jablane, ovde sam klasifikovao svoj takozvani kliping. Isečci iz novina koji govore o mom životu i radu. Je li bre, koja ti je ovo zgodna mlada žena? Moja žena. Tvoja žena? Da. Jeli, ti beš ono dobio neku kaznu sad, ideš u zatvor? Sad sam najnoviji osuđen na 5 godina. Na 5 godina? Da, da. I ti misliš da će ovako mlada i zgodna žena te čeka 5 godina? Pa kako da neće? Pa ona je osuđena na 6 godina. Pa na 6 godina, pa onda oči, tu su to. Pa misli, sve, ne znam što bih ti rekla, ali pazi kad čovjek mog života, on mora da ima oči kao Eric Roberts. Pazi, nos kao George Clooney. A osmeh, sine, kao Mel Gibson. Pa šećir je, zipa. Čekaj, obavezne su crike a la Woody Allen. Mislim, tu nema govora. Razumeš? Mišići kao Schwarzenegger, noge, sine, kao Van Damme. To ti kažem, mislim, to je čovjek mog života, mora to da ispune, mislim, nema govora. Mislim da te pitam, jel si ti već našla takvog nekog, a? Pa pazi, kad nisam našla. Ali, sine, mnogo je lepše tražiti nego naći. Stop, maco! Drži, maco! Jel ovo novo? Pa sve nekako se uzme. Mislim, baš i nije najnovije. Znaš što sam radila? Odnela sam ono kod privatnog jednog zlatara, sine, da mi uradi ovu narukvicu, a zipa kakva je, masivna. Odnela, ja skupila sve ono staro, znaš, vereničko prstenje, gomilu, i napravim, sine, 450 grama, vidi. Jel te, Prckoviću, moram da vas pitam, da li ste čuli da je jedan biznismen iz Sremčice sagradio i juče otvorio u rodnoj Sremčici elitni hotel? Šta ću, pa ja sam bio na otvaranju. Bili ste na otvaranju? Pa ja šta? Jao, pa onda ću dobiti informaciju iz prve ruke. Pa da li je istina da tamo postoji bazen samo za nudiste? Bazen za nudiste? Da. Pa kako da ne postoji, pa ja sam se učlanio u taj bazen odmah sinoć. Nemojte me reći. Pa ja sam došao, odmah sam platio članarinu, bio malo na koktelu i tu ispred samog bazena, na ivici bazena, me je onako ljubazno sačekao vlasnik hotela lično. Taj vlasnik, pa da me pozdravi, pa da. Da je bio baš svečano, onako gala obučen. A nije bio obučen uopšte? Ne? Jo, go bio. Pa go? Pa čekajte, Prcković, otkud vi onda znate da je baš on vlasnik? Pa čim sam ga spazio, odmah sam uvideo da on ne može da bude vlasnica nikako. Aha, teško. Da, bolje. Ja Tarzan na ti Jane, lele dunje ranke. Uj, Tarzane moje lane, žive su
šu, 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 migo. Ja Tarzana ti žej, lele dunje ranke, od moravskih krokodilicu pravimo panke. Letem, vezem i čarape žaram, sa svoju se čitu razgovaram. Redem bunu, dragani za gunče, presni su mi, okreće majmunče. Ja Tarzana ti žej, lele dunje ranke, ja Tarzana ti žej, lele dunje ranke. Iliću pravimo panke, pletem, vezem i čarape žaram, za moju svečitu razgovaram. Redem bunu, dragani za kunče, presni su mi, okreće majmunče. Ja Tarzan da ti žej, lele dunje ranke, ja Tarzan da ti žej, lele dunje ranke. Šaram, za moju svečitu razgovaram. Ridem bunu, dragani za kunče, presni su mi, okreće majmunče. Ja Tarzan na ti žej, lele dunje ranke. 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 Ha, ako se malo... osvrnemo u prošlost, mogu da vam kažem dve tačke. Ja smo i Vida, moja supruga. Prvih 35 godina života proveli u sreći i blagosta Anju. A šta je bilo posle? A posle smo se venčali. Da vam kažem, gazda, ovaj gost naši sobe sedam se sapleo pri izlasku iz sobe, oborio kofu sa vodom, mislim. Pa, to je bosa. Bosa sobarica opet je ostavila punu kofu posle pranja. Lenčuga nije da nemoj da čekaš Zago, nego idi odmah po suv peškir, odnesi tom gostu i sa punče mu daj i obavezno mu naplati dodatno kupanje. Hoću ja, nego da vam kažem, nama je još usput i telefon riknuo potpuno. Svi aparati? Pa svi. Pa to je onda na nivou centrale. Sad ću da pozovem da imam vezu tamo neku. 4, 8, 8, 7, 3, 6, 1. A, alo? Prijatelji sporta, dobar dan, izvolite. Dobar dan, kaki bre prijatelji sporta? Pa, je li to telefonska centrala? Ovo nije telefonska centrala, već električna. He, električna centrala? Ha, izvinjam se, moja greška, uzo sam FEM umjesto mobil. Zagobre, donesim se FEM iz kuljeta. Jablane, lično bi te zamolila da mi učiniš uslugu. E, vidiš onu debelu ženu na klupi, ono? Pa vidim, eno se ditam. E, tu je moja prijateljica sa bodyboardinga. Sa čega? Pa sa, ono, trenaže, one. Da ne bide samo da je praviš društvo dok ja kupim cigare. Slavujka, bre. Ona je toliko debela da ne znam šta joj je spreda, šta je pozadi. Ne znam s koje strane da se obratim, kako ću se raspoznam, bre. Pobratio se u licu. Pa kako? Po čemu ću da znam da je lice? Bože, Jablane, pa značiš koja je prednjica, tako što mora da vidiš dio je broš zataknut za revijer od ovoga sakova. A jel? Od breze. Ajde, molim.
Što si meni pinće sipao u manju čašu tvoje? Pa jablana jebote, pa ti si niži od mene 20 cm. Logično da ja pijem iz ove više čaše. Lijepo, ja. Dobro, aj živim. Deš ono anegdotu. Kad se Richard Gere našao sinim svojim ortakom iz detinjstva, ono, i nisu se bili 30 nešto godine, i ortak mu kaže, Richard, da jebote, jesi ti sećaš kad smo bili klinci, kad smo razmišljali šta će ko da postane kad poraste? Kad si ti, Richard, da tvrdio da ćeš jednog dana da budeš čuvena hollywoodska zvezda, jebote, filmska, onako, jaka faca. Richard kaže, pa jebote, sećam se kako baš sam to tvrdio. A ortak ga pita, kaže, pa dobro, Richard, da mislim, a čime ti se u stvari sad baviš, mislim, šta si sad ti po profesiji? Slušaj, brate, tako me zabole za anegdote o tim parajlijama. Lako je bre njima da budu srećni kad imaju toliku lovu, marke, dolare i ostale švajcarce. Šta ti misliš da sad ko ima milijone dolara da je taj sad kao srećan čovjek, da to čini neku veliku sreću? Pa naravno. Jablane, bre, ti stvarno misliš da ortak koji ima 2 miliona dolara da je on... Da on sve sinja od ovog drugog ortaka koji ima samo 1,5 milijuna dolara. Jeste čuli ona istinitu priču o našim futbalerima, o naše futbalske reprezentacije posle završenog svjetskog prvenstva, šta se desilo? Šta? Pa posle su loše prošli i oni odluče od sramote pred svojim narodom da se svi nešto maskiraju, da promene lični opis. I, na primjer, ovaj Mijatović Peđa, on posle onog promašenog penala protiv Holandije, on se ofarba u žuto, stavi naočare sa dioptrijom i krije se u jednom hotelu 2-3 dana, izađe nešto da pojede, dođe na kiosk sa onim hamburgerima, kad tu neka bakica preuzima isto neke kifre, neke sendviče, i baba ga pogleda i kaže, Mijate, Mijatoviću. On se trgne, ne uzme uopšte onaj hamburger, vrati se u hotel, oboji kosu u plavo, u šerpa plavo. Stavi brkove ko Gojko, nabije na glavu kačket ko Jablan. Ponovo se stušti u drugu prodavnicu, da kupi bar neko voće. I taman je prebiro po pomoranđama, kad ona ista baba drži banane i kaže, e, ps, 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 Mijate, Mijate. A ti pogleda, kaže, jeli bre baba, otko ti znaš da sam ja Mijat? A baba mu kaže, a nije sam ti ja Mijate baba. Ja sam ti Dejo Savićević. To mi se ljudi puno su. Prckoviću, vi znate da ja i vaša plavuša nismo baš neke prijateljice. Znam, bliske, ne. Ipak je ona prilično mlađa od mene. Da, da. Nemamo neke zajedničke teme i tako, ali ja sam ipak, pošto ona toliko kukumavčila i molila me da vas ja pitam, rešila iz ono što se kaže ženske solidarnosti da vas pitam, hoćete li vi nju oženiti ove godine? Kaže da ste to obećali. Pa neću moći ove godine nikako, ali sljedeće svakako. Sljedeće godine ženim 100%. Čekajte, Prckoviću, plavuša kaže da ste vi to njoj i prošle godine rekli. Pa ja šta? Pa zar nisam održao reč? Znači, kako da poznam? Ona mene mnogo zamara, Sićo, ti kažem, ta plavuša, ona je... Svaka 3 dana ona traži meni po 300-400 dinara, nekad i 500. Bože, Prcković, pa šta radi s tolikim novcem? Otko znam, nikad joj ne dajem. Kako bre šta drma? Sad će da vidite šta će da drma. Drmaj! Drma. Come on, Mr. Driver, let's go. I furgona, nemo da ve neki kudi, vi ste svetski ljudi. Zavidu bi traktoristi, bageristi, kombajnisti, a malo su na vas kivni i vozači njivni. We'll be right back.
šofer mlad, kome je pominjao sad? Od vrućinu stradu nervi, pa vam duša na rezervi. Tankirajte jadne živce, nategnite pipce. Kad zaladi, a vi vruću, da kočnice ne škripuću. Menjač će drkti u šaki, od mišić jaki. Come on, Mr. Driver, let's go. Billy McCluskey from Palm Springs. Cisternista il taksista, sudbina im uvek ista. Ne vrću se prazni ruku za sve svoju muku. Šofer hoće da donese svojoj deci pune kese. Cigračke i čokoladu, a ženi pomadu. Come on, Mr. Driver, let's go. Ma pusti ti tu priču, Sinđo. Ja verujem samo ono što vidim. I za to se držim izreke, videti znači verovati. Jablane, ja tebe vidim, ali ti ne verujem ništa. Meni. I posle 45 minuta čekanja, on se pojavljuje s osmehom na licu i kaže, pronašao sam konja. Jao, jak je taj vic, ja sam ga već ranije negde čula. Yeah. Samo ja bih stvarno sad morala već da krenem. Gde žuriš? Stvarno morala bi... Idem kod Jablana u firmu. Što? Nećeš mi verovati, nosim njegovoj onoj sekretarici pola kilograma čokolade. Pa žurim da ona ne zbriše. Kome nosiš pola kilo čokolade? Jablanovoj sekretarici. Onoj guskici. Onoj guskici. Onoj sekretarici, onoj što si mi pre mesec dana pričala da mula tvog Jablana. Upravo njoj, ali to nije sada ja prvi put nosim, ja njoj već poslednjih 20 dana nosim... Kolača sam i odnala mislim tonu. Te baklave, te tulumbe, te princes krofne, te gransle, te vanilice. I vanilice. Sad malo čokoladice. I čokoladice. Pa naravno. Pa zašto, ženo? Kako zašto? Pa zar ti nije jasna moja namera? Ne. Pa ako i ja uporno budem nosila te slatkiše, što ih više pojede, to je veća šansa da se nagoji jedno 10 kila, da onako bude razdručkana i da se konačno moj prelepi Jablan vrati u moj zagrljaj, razumeš? Zato pitam da je nesmo potječ koja ja ću sabiti nešto. Jao, Roki, čestitam, hvala, čestitam, hvala, pa hvala. Čula sam da ste dobili prestižnu nagradu u vašoj firmi. Yes. Pa o čemu se tu precizno radi, ja nisam upućena. Pa evo sad ću da vam objasnim. Da. Ovako, gazda moje firme je raspisao jedan mali interni konkurs u okviru naše firme, ko će da da najbolji predlog za uštedu novca. Razumete, znači da što više novca ostane u firmi. I vi ste izašli sa predlogom. Ja sam izašao sa jednim mnogo jakim predlogom. A o čemu se zapravo tu radi, mislim? Pa evo sad ću da vam kažem, ja sam predložio da ova nagrada koju sam ja dobio u visini od 2500 dinara u buduće ne bude veća od 500 dinara. Jo, čestitam, roko mi ste za mene vukovac. Javo, jel ti to dremkaš? Jok, doktore, trenutno se u mojem organizmu održavaju vrlo značajni biokemijski procesi. Kakvi procesi? Pa, izeo sam neku pileću žigericu, te mi se trenutno pileći eritrociti pretvaraju u moje trombocite. Ili, doktore, kako je ona tvoja krantija? Moja žena? Je. Odlično. A kako je tvoja? E, kako je moja, to će tega se vidi. Ja, izvinite što ste me čekali. Dobar dan, doktor. Jablan, imam ideju. Ajde, Jabo, pošto nismo nigde dugo izašli, da večeras odemo i da se ludo provedemo, a? Ma slažem se, Tekana, ma slažem se 100%. Samo, ako se vi vrnete pre, ostavite svetlo u predsoblju da se ne spotaknem, ako znate kada ovaj... Facendo cosa tu stai? Porasla dedi velika repa, najveća u selo, a i šire, kad pozva babu da se pofali, a baba počne da premire. Jup, mene grdna!
da je deda, krsti se samo. Te pomogli baba, da je i čupamo. Hoću u more da pomognem deda. Kako da je poduvatim, straga ili spreda? Gr, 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 na, gr, na, gr. Deda za repu, baba za dedu. Taki redosled nije u redu. Nego baba za repu, deda za babu. Povuci, potegni, sobari žetarabu. Facendo cosa tu stai? Perché ti agiti così? Se non sai cosa vuoi tu? Se non dai su qua. Facendo. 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 Čupaše, čupaše, al ne iščupaše. Kad se umoriše, oni i prestaše. Ostalo građanstvo u ovem selu dođoše da vuču repu debelu. Kuku majko, kolika je? Čeda za Đoku, Ruža za Stanka. Stanka od zada vuče Jovanka. Sve se oznojiše od muke grdne, a repa brale ni da mrdne. Kuku, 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 kuku majko. Deda za repu, baba za dedu. Taki redosled nije u redu. Nego baba za repu, deda za babu. Povuci, potegni, sobari žetarabu. Sad ću se, sad ću celu da je čupam. Perché ti agiti così? Iu, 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 iu. Perché ti agiti così? E ne, celo selo oće se zgrbavi, al repa ić da olabavi. Upregoše konji, volovi i krave, sve u nameru da istu iz glave. Jup, mene grbna! Snajka je lično dovela kuće, pa ima čora da povuče. Al dok si rekao eci peci pec, repu izvadi i izede zec. Deda za repu, baba za dedu. Taki redosled nije u redu. Nego baba za repu, deda za babu. Povuci, potegni, sobali žetarabu. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Posetite ovaj sajt. Kažu. Crkla su mi kola. A pošto se vi između ostalog i bavite autoprevozom. Bavim se, da. Pa sam mislio da mi prevezete, imam jedan frižider, kupio sam babi, pa ako možete mi prevezete. Može, a dokle je to? Pa ona stanuje u Ovči. U Ovči? Da. Nema ti tu problema, koliko litara ima frižider? Ima 500 litara. Može, 400 marona prevoz. 400 marona? Da. Pa mnogo je to. Pa kako, nemoj, pa litraža plus kilaža plus pa, kilometraža, nije. Pa ajde, čekaj, da moja baba ne živi u Ovči, nego u Borči, to je malo bliže. Bliže, da. Da, koliko bi onda bilo? Isto, 400 marona. 400 marona. Da. A recimo da živi u Krnjači, to ne. Je još bliže, čim se pređe most. Znam, odmah. Znam, tu odmah. Isto, 400 marona. Isto? Pa da. Pa gde je tu logika onda? Kako nema možda? Ti tu moj roki, loke, nikake. Ti da te sad ja prevodim preko pišičkog prijelaza da me zamoliš, isto bi ti naplatio 400 maraka. Jer roki, ja sutra moram da vratim dug od 400 marona i toliko sam i kratak. To razumeš, a može i dinar. Pa da. Braćo, šta to radit? Pa odavde se ladim, a odavde se dolađujem. Bolestan sam čoveče, bolestan. Jako. Šta vam je to? Pa zar se ne vidi po meni da patim od paranoične manije gonjenja? A od kada ste primetili te simptome? A te simptome smo primetili od pre pola sata. Znate, pre pola sata sam pobegao iz zatvora. Tragedija i fantazija. Sine, ovo im je jaka stvar ove Spice Girls. Žešća stvar. Pazi, ovo probušila surlu je. Ne mogu da verujem. Šou, baki gotivni ti ovi kanali, strani, sine, daješ malo mi je rikao ga... televizor, pa moram malo bliže priđeti da čujem zvuk. Znam, ali gotivno se čuje. Ma jeli nema. Pre, baki. Pa sine, nisi prijavio da ti baba došla u goste.
Došla, da. Pa čekaj bre, je li to ona što je riknula pre dve godine ili je to neko koju ništa ne zna? Mislim, ko je ta baba tebi? Ma Božina bre, Keva, šta kenjaš bre? Božina Keva! Božina Keva! Nemoj da me pališ! Božina Keva došla malo kod nas u goste. Tu je tri dana. O, zasele. Noće su mi haos i neprirada. Samo što mi srčka nije sve. Baba! Da. Što radi? Pa ja krenu nekde oko 2.15, pola tri bilo. Čuke da mu ga dam po uriniranju malo, znaš? Malo me stisnu, malo ga prepili, mi je potencijal. Pa dobro, da. Kad nešto beska iz kujne vidim je ono... Rako, jebote, nisu neki purdelo došli malo da ga obrađuju. Komšija Raća da njima pogrešio, pa malo došao ko mene. Otvrnam onako pažljivo vrata, sine, kad imaš da vidi. U mraku totalno moja baba sedi na ovolku ispred televizora, stavila one naočare, ne trepće ošte, samo mrda obrvama i gleda porno film. Porno film? Baba gleda od trude, mogu da veći. Moja baba, sine, ispred onih emotivnih scena, rekao. Baba jebote, ša ti je, pa ša mi priređuješ, hoćeš da me srce uvati, evo. Ša ti je, a ona se uopšte ne okreće, samo gleda. Ne diše. A samo sine, akcija, već kvartet, kvintet, ovo, ono, da li mogao. No, beš ono, završnica, najjača stvar. Baba samo mrda obrvama i kaže, Baki, beži, rekao, ša baba, beži, bre. To nije za tebe, to je vulgarno, mislim, ja šov ono, ja je ga dam, malo. Da, objašnjenje. Ko da sam ja njena baba, evo. Baba kaže, Baki, nemoj sad, pusti me, kaže, sad, sine, kaže, može će ovi na kraju da se uzmu, da se venčaju. E, dakle, umrele tri devojke, fotomodelka, prostitutka, ima neki ig. I otišle kod Svetog Petra gore da se upišu u zemljišne knjige, da se vidje diće, da će u pakao ili će u raj. Sveti Petar ima pomagača, ovo dečka, zvali ga Savo, i on se zapisivao oni formulari što ovi pacijenti koji dođu izjave. I pita Sveti Petar prvo u manekenku, dobro devojko, šta si ti bila za života? Kaže, ja sam bila manekenka. Objasni mi devojko, to u moje vreme to nije bilo, šta ti radiš? Pa kaže, evo vidite, ja sam se preslačila, slačila, obukivala neke tako mantili neki, aljine, šetala po piste. Kaže, ček, kaže Sveti Petar, jesi ti rekla si se slačila? Kaže, pa jeste, bila sam, kaže, nekad i gola u garderobe i tako da. A, Savo, dečko, piši prostitutka. Kaže, ali ja nije, izađite, kaže, iz prostoriju, Savo si zapisao prostitutka, jesam, doviđenja. Aj sljedeća, i uđe fotomodelka. Kaže, šta ste vi bila? Kaže, ja sam bila fotomodelka. Pa kaže, šta je sad pa to? Pa kaže, ja sam pozirala za umetničke i reklamne fotografije, slikali su me, kaže, razni, i Đani Goli, onaj Kuzma, i kuj me nije, kaže, sve sliko. Pa kaže, kako te sliko? Pa kaže, slikali onako malo i obučeno, i u Bruce Falter, i nekad i golu, onako sam pozirala za donji veš, i bez donji veš. Šta kaže, ti si radila gola, slačila si se. Pa kaže, pa taka profesija. Dječaku, piši prostitutka i njojze. Kaže, ali Sveti Petar, ne, piši. I ona izađe. Kad je vidjeti ova prostitutka ulazi, kaže, izvolite šta hoćeš. Sveti Petar njojze kaže, hajde, nemoj ti da me razočaraš, lebati, šta si ti radila dok si bila živa? Pa kaže, vidite, ja se onako kad dođe predveče, ja se lijepo obučam, načminkam, stavim moju torbu preko ramena, izađem na ulici i... idem od bandere do bandere. Sveti Petar se oduševi i kaže, dečaku, piši električar. Gojko! Šta je? Daj mi jednu čačkalicu. Ako zadržiš ruku u tom položaju, imaš da istegneš mišić. Mislim, džabe pružaš ruku, ne bih imao čačkalicu. Pa dobro, bre, Gojko, kakav je ovo restoran da nema čačkalicu, pobogu! Nemoj da mi staješ na žulj, Đole. Svi uzimaju čačkalice, upotrebljavaju, a niko, bre, ne vraća. Šta, ja da radim, niko ne vraća.